Baci, oni su presekli, ja sa što da radim, ja ću da probam da pripravim to koliko mogu, zbog moje porodice, zato što ni zbog čeg drugog, iskreno kažem, on je sebe oprao i dobro je, okej, razumem, oprao je sebe, to je toliko i tako i treba da opere sebe, ja sad trebam da opere moju decu od ovog što su novine, jer moja deca su prozvana, jebi ga. Moja porodica je izašla zato što su pomešali stari tekst, ali opet vam kažem, zna se ko je to bilo zbog te situacije, oni su presekli, ja sa što da radim, ja ću da probam da pripravim to koliko mogu, zbog moje porodice, zato što...